Nalazimo se na svečanom obeležavanju druge godišnjice mladih ambasadora u Nišu. Velika sala univerziteta je prepuna, baš kao što i dolikuje ovakvom događaju. Jako nam je drago što danas možemo da proslavimo drugi rođendan mladih ambasadora. Naporno smo radili prethodne dve godine, izabrali smo tri generacije ambasadora u Nišu. U oktobru smo krenuli sa širenjem misije u Kruševcu i Novom Pazaru i ono što je možda i najbolje u svemu tome jeste da danas imaćemo na jednom mestu ambasadora iz Kruševca, Pazara i Niša. Što će svi oni biti zajedno danas na jednom mestu proslaviti drugi rođendan organizacije sa željom da u narednom periodu radimo još više i da u narednom periodu bude što više zajedničkih projekata gde ćemo uključiti sve ambasadore na nivou Srbije i naravno sa najvećim željom da do oktobra otvorimo nove kancelarije i da izaberemo nove generacije ambasadora kulture u još nekim gradovima u Srbiji. Veoma sam uzbuđen zbog današnjeg događaja, zbog druge godišnjice ambasadora i jedva čekam da se obratim ovolikom broju ljudi. Vrlo sam srećen da smo danas ovde, drugi rođendan mladih ambasadora. Za mene je vrlo značajan datum i pre svega prošle godine sam bio mladi ambasador, ove godine ulozi koordinatora mladih ambasadora. Vidi se veliki pomak u organizaciji, jako mi je drago i nadam se da ćemo svake sledeće godine biti sve brojniji i da ćemo slaviti u što većem broju. Dosadašnje iskustvo je veoma lepo, zato što je cela ta organizacija, cela ideja o postojanju mladih ambasadora u Kruševcu lepo prihvaćena i od strane osnovaca i od srednjoškolaca, tako i od studenata, odnosno učenika više škole. Za sada smo imali neke akcije, ulične akcije, promocije kulture, što se čita i obaveštenja u školama za neke kulturne događaje, ali tek planiramo neke veće akcije, akcije za poboljšanje bioskopa kruševačkog, kao i za uređenje nekih parkova, odnosno da napravimo neku otvorenu scenu i ako je moguće da organizujemo neke predstave na otvorenoj sceni. Pa kao što sam pre rekao na konferenciji, da moje prvenstveno ja kao ličnost, dosta sam sebe nadogradio time da upoznam rad, da se upoznam sa radom, sa grupom od 40 ljudi u Novom Pazaru, gde svi imamo različite mišljenje i svi smo različiti i onda kada čujem sve ljude i šta oni misle, onda je vrlo teško uklopiti sve to i onda na taj način sam dosta sebe napredio, naravno sa različitim seminarima kojim sam pohađao uopšte u Srbiji, tako da sam počastvovan što sam uopšte koordinator projekta Mladi ambasador Novog Pazara u našem gradu. Moji utisci su da se nešto konstruktivno, nešto što ima smisla, nešto što okuplja mlade ljude i što im otvara i vidike i nadu, da je tako nešto moguće i da ako već ljudi biraju, onda neka ne biraju žalopojke i izgovore, nego neka biraju neki angažman. Mislim da je to jedna izvanredna i divna misija koju su postavili mladi ambasadori. Kulturi su potrebni ti posreci, posebno od mladih ljudi koji neke stvari vide možda i na bolji način i sveobuhvatnije, a kulturi je danas potrebna pomoć. Mnogo šta je stalo, ne razvija se u smeru u kom bi trebalo da se razvija, a mislim
da kultura i oplemenjuje i bogati život čovekov i da ga na izvestan način ne samo dopunjuje, nego ga i osmišljava i usmerava. Zato čak osjećam neku vrstu zahvalnosti što se ta ideja pojavila u Nišu i što evo na drugi rođendan postajem svesna šta su sve i koliko su oni uradili za ovaj grad.